Dobar dan. Može, dobro večer. Kako ste mi? Evo, sad smo dobili... Sad se čujemo. E, evo ga, ovdje pored mene je Angel, moj kum iz Makedonije. Zovemo zbog ovih trabanata, znate? Da, znam. Kažete, 18 godina se bavite njima? Da, jeste. 18 godina kad bi ćego bešo, ja se bavim nisto varbom, še 25 godine, idemo ovdje Skopje dovi. Kadaš baš? Da, ali Angel se, moj prijatelj, kum, bavi 20-25 godina, ali varburzima se bavi u Skopju, znate? Aha. Ali isto ljubimac trabanata, isto. Pogolepo, ljubić. Jer znate kako ono, Trabant, Warburg, to vam je, kako da vam kažem, simbioza, onako kao... Ne, to je stari i mlađi brat. Bravo, pravo ste reček. I Angel se bavi tim Warburzima i sad hoće da vidi nešto oko tih trabanata. Čego rešim da go savremeniv malo, nema da se vo Warburze, no čego pređeme na Trabante. Da, on je rešio da pređe malo sad na Trabante, jer malo... Ipak mi malo moderniji motori, tako, znate? Ja, dobro. Da. Kažite mi, koliko vi tih trabanata imate? Pa imam prilično, mogu da nabavim prilično, znate. Ja radim s time, kao on sam varburzima, tako ja sam ime i mogu da obezbedim sve. Pa odakle? Pa snalazi se, da vam kažem. Pa kako se snalazi ako nije tajna? Pa, prethodno sam, uglavnom sam nabavio iz mađarske delove, znate. Aha. Uglavnom, sad ne može da se ide, sad imam čovjeka koji mi donosi delova i tako, znate. Aha. Znači, donosi mi dela, a polovni delova imam koliko hoćete. To imam, nije problem, to rasturam, trabante i tako je. Znate što je samo jedan mali problem? Ja bih volao, ako nije problem, da ti delovi budu legalni. A kako legalni? Pa da imaju svoj matični broj. Mislite da imaju blokovi motora, da imaju svoje brojeve, jel? I blokovi, i svi delovi, i tako dalje. Jer znate zbog čega je problem? Angela je moj kum, iz Makedonije. On kad donese to dole, kod njih su mnogo rigoroznije kontrole nego kod nas. Da. I ne bih volao da Angela ima problema. Pa ne, da vam kažem, on jedino ako bi uzimao blokove motora gde se traži papir i poreklo... Ne, ali kod njih u Makedoniji, gospodine, kod njih traže i brojeve delova motora. Pa nemate broje, kako je, ali se nema deo. Kako ne? Nemate... Znači nema broj. Kako nemate serijski broj Alasera? Pa nema. Pa jeste ga prekucavali? Ali bre, nema Trabanta Alaser, dvotaknu mašinu, nego ima na Alaser. Pa... Pa kakav broj, kažem to? Kakav broj bre na Alaser? Nema jedan Alaser samo i nema nekog broja, ja to malo sam što je. Jedan Alaser ili rezervuar, še jedan tomo... Pa evo, da, sad me Angel ispredi, kaže, nema registrih broja, jedan je Alaser, jedan je blok motora. Ok, ja se gognjavaš na škomće, tamo ga pitam me koliko prijedjav, koliko potrošiv, da li beš i drži ambar... Jeste ga razumeli, gospodine? Da. Jeste ga razumeli šta vam je rekao? Pa nešto da, nešto nisam, znači gdje da. Evo, pitaj Angele, pitaj. Svega, gospodine, se razumijem, ali moj kumot vas gnjava su te brojevite, ne to mene bitno toliko. Vo Skopje beše pobale protiv se imav me, ama sade to go promeniv i go policijska sanitarna inspekcija vo plavite varbuzi, go dođe i go kontrolisav na brojite. Ama ne brojite serijski od broj, ama broj koliko imav na jedan alaser, jedan rezervuar, jedne platini, jedan cilindar, ama već je dvotakna mašina, su dvocilindru, su tako. Da. I koliko potrošiv, taj traban, sakam da znajem, po koliko vefme, tako prođov, odjov, dođov, prođov. Alo? Da. Tuka smo, ama, kažem, mi veoma važno da znajem koliko prođov kilometri na trabanče, koliko star, koje godini, majo to 84. ili što je? Aha. E. Da, je li vaš interes je kompletan auto kao trabant ili samo delovi? Mene me interesuje da go sklopam auto to na više delovite, ama polovni. A polovni, jel? Da go sklopam kako Lego trabant bidna. Da ga sklopam vo delovi maleni, malečki, so plinče, da go stavam na rezervuar od plin, ne da go bida na mešavina, on bef me na mešavina radi? Da. Mešavina, alkohol i ono. Na koje vrste, šta on troši, koje vrste mešavine beše? Ne, on troši 95, sad troši 95, što ima kod nas, i 3% ulja.
95 i 90, 3% ulje. Da, 95%. Ne, 95% goriva, benzina troši. Benzin? Da, da. Goriva, ovaj super, ovaj 95%. Jako dobar benzin. I dvotaktol, ovaj 3%. Dvotaktol 3%. Dvotaktol 3%. Da. Dobro, to možeš, to ja imam me. To ja imam me dole u Skopje. Da. Ama, da go sklopime od delovite polovni. Polovnite vrata, hauba, krov, volače. Jeste razumeli? Da, da, da sklopimo auto ovde, jel? Taka, taka, gospodine, da bez ovde. I da otera tako auto. Ne. Da ga vodelovite uzmem, prenešam od Skopja, ama jeftinije da ga prenešam vodelovite, ama da ga sklopam na granica, čim priđem tamo. O Gevgel, o Kumanovo. Pa, kako se shvatio, šta on hoće, ovde delove, a da ga sklopi tamo. Tako, upravo tako, da. Da ga sredime samo da je legalno, vodelovi da su legalni po broj da. I da možem da ga prinesam do Kumanovo. Ama ga iza Kumanovo ja prebačam u delove u celo auto. Ga sklopam, razumeš, ga tu preko... Mene je važno prijeđem granica samo. Čekajte, kako će krilo haubu, to nema svoje brojeve serijske i tako? Pa ne serijske, samo ne, mene je važno da recimo vrata budu dva, ne da ih bude osam. A da. Vrata dva, volanče jedno, točkovi četiri, a dve, sedišta dva, pošto trabant ima ne ono spojeno napred i spojeno klupu, nazad. Klupa. Ta klupa. Znam, Gepe... pa čekaj, on hoće celog trabanta u delovima. To su taka. Pa nema problema. E, nema probleme. E, ja samo ne možem mnogo da pričam zato što ne znam jazik, ama dobro, evo. Nema problema, ajde da se vidimo vi, može. Če se vidimo ovih dana, može? Može, što se mene tiče. Da se vidimo vi. E, da. Kažite mi samo kolika je otprilike neka ta cena? Da vam kažem, dogovorit ćemo se da on bude zadovoljan i ja. Sigurno vam kažem. Da budete zadovoljeni oboje? I on i ja. A moj... Garantovano da se dogovorimo, ali da se vidimo je. Postoji samo jedno problem, ako može, može da ne bi da problem. Bi voleo da moj kumot, Miloš, Miša, da ga dobije 1%, ako je problem da ga dobije od vas. Ama on nađov trabanče za mene, ama nađov od vas. Nema problema, dogovorit ćemo se. Ja mislim da to je korektna jedna dvojba, da možemo da se dogovorimo. Uvijemo se, sigurno će da se dogovorimo. Apsolutno, vi ste razuman čovjek i ne može sad, a sad u ovaj cefta kad uđe me ono 1% carina, samo tako da nešto ne mnogo, bar 2% da mu dajeme. Ja, sve može. Sve si te može. Je, potpisali smo ugovor sa ceftom, ovom, znate, sa Makedonijom. Da. Je, pa da bi ja mogli da dobijem 1%, ako mogu od vas, zarade. Dogovorit ćemo se. Tako da, može mi. Je, može direktno pare na ruke, da ne bude prekoračeno. Može, sve može. Kad mogu da dobijem pare, kažete mi? Moli? Kad mogu pare da dobijem? Ko? Pa čekajte, prvo treba da se dogovorim sa njime, šta ćemo da radimo, jel? Pa ne, Miša, ne možeš da dobiješ pare sad dok je ne završi mi se, gospodinu, da vidim i kak je te beši delo fina traban. Ne može. Ja ću vama delo, vi ćete meni pare, ja ću više njegov procenat, dobro. Nema problema. Aha, jel često prodajete, kažete mi, ili imate iskustva sa time već? Pa kako ne, pa radim. Zato što su Angela par puta već prevarili ovde, znate? Kako ga prevarili? Pa nije. Pa jete, mene mi kaže 95% gorivo, 3% ovo, ja mislav 3% za mene, ama ono 3% vo rezervače. Razumete, koristiv ljudi što kaj ne znam jezik, pa go su procentime. Ajte vi dođete kod mene kuće, popimo nešto, čaj, kafu ili šta hoćete. Ma... Ne, se ja kam jedan popijem, valjda čaj, bogu, ama koji još pije čaj, nismo u Engleska, a smo na Balkanče, ne ove, se popije kafa, ama irska kafa. Može irska kafa. Kakvi probleme da se mi vidimo, sedemo, popričamo i da se da... Vi ste u redu što kaže se da su država iz kolega država, tu sused, to ne beše problem po vas, ne, nikako. Nema nikakvih. Mislim za to što neki ne priznavat makedonska ta autokefalnost, ama nema veze. Ja u svakom slučaju mi je drago što sam se upoznala sa čovjek koji može da se razgovara. Ja uvek možda se dogovorimo da budete vi zadovoljni i ja i vaš prijatelj. To blagodaram. E, bilo bi mi drago i da dođete kod Angela na svadbu. Pa se, može. Se ženam. Daj Bože da budi to je. Se ženam, ženam se u Sveti Jovan. Pa može, Sveti Jovan. Da, bravo. Se ženam, Jovanke, se ženam i onda...
onda više nema, trošiv me na trabant. Zato hoću da uvatim, da ga kupam na trabant, će sad pre svadbata, ama žena već me pomalo bulgarka, pa tako da posle se zavrti i završi se, nema više, ne se priča makedonska u kući, ama so, ako ja imam trabant, to već me moja onda imovina. Znači, to je mene bitna za mene. Eto, hvala vam lepo, gospodine. Ajde vidimo se, onda zovemo vas pa ćemo doći, onda verovatno. Ili vidjet ćemo, čućemo se. Može? Dobro, mislim, gledajte, ali da ne bude to sutra, znate. Ne, sutra, ali vidjet ćemo do kraja, javit ćemo se, ako dolazimo, onda ćemo se javiti. Važi. Pa ke trgna me po jedna rakija, može, da? Može. Tako, a da. Može i mastika. Može. Može, ajde, sreće, novi odgod, ajde. I vama, ajde, blagodaram. Prijetno. Uživo.